Dragi prijatelji, evo došao sam u džunglu na obuku za preživljavanje. Znači to je rekreativno. Sam došao na obuku, znači neće biti nikakvog progona, nemoj da mislite da će biti neki progon, da će satanisti nekog da ganjaju, neće nikog da ganjaju. To su fini ljudi, tako. Znači neće niko biti proganjan zato što neće da se vakciniše ili što neće da prihvati neke druge principe ovoga sveta. Evo sam došao ovako malo rekreativno. Uživamo u prirodu, tako da hoćete da se rekreirate, dođite ovde gde sam ja došao. Ovde je jedno fenomenalno jezero, zove se jezero Zaova. Zaova, znate šta je Zaova? Ne znate šta je Zaova. Znači, to je sestra od vašeg supruga. Znači, to je sestra od vašeg supruga. To je Zaova. I ovde postoji jedna legenda u jednoj zloj ženi, zloj Zaovi. I ovde postoji jedna fenomenalna ekipa ljudi, jedna akademija.